Evo sada kada smo konačno rešili ove tehničke probleme, predlažem da krenemo. Kišno je veče, saobraćaj je gust u Beogradu. Ako nam se neko u toku večeri pridruži, reći ćemo mu da je dobrodošao, naravno. U okviru redovne tribine Udruženja književnika Srbije Kronska 7, ove večeri predstavljamo jednu zanimljivu pripovednu prozu koja je štampana pod naslovom Časovnik autora Luke Joksimovića ili Joksimovića Marmata. Ja sam Vidak Maslarić, urednik tribine i želim vam dobro večer. Dogovorili smo se da nas muzika uvede u ovim promotivno okupljanje, ali pre toga da kažem da će promociju i podršku uvijek kao autoru ove pripovedne proze, da će pomoći Anuš Balajan, govorit će nekolike odlomke i Višnja Dimitrijević. Čućete nekolike zanimljive odlomke iz nekih od ovih priča koje su, ima ih ukupno 13 ako se ne varam, 12 u ovom sadržaju. I evo, predlažem, kako rekoh, danas Uroš Martinović, majstro sa gitarom, pokrene, podstakne da ovo uradimo što bolje, najbolje što možemo. Izvolite. Predstavljamo pripovednu prozu koja je štampana pod naslova Časovnik Luke Joksimovića Marmata. U pitanju su dakle 12 kaža i svaka ponaosob i svaku ponaosob karakteriše, ja bih rekao, savršena minucioznost, dakle savršena iscrpnost, brižljivost oko svake rečenice i verujem da kada budete čitali ovu predivnu knjigu da ćete i sami doći do tog zaključka. Dakle, primetit ćete tu posebnost njegovu u pogledu strukturisanja svakog od ovih sadržaja ponaosob. Ovo što će čitavci također, uveren sam, zapaziti je lakoća sa kojom Luka Joksimović Marmat saopštava ono što je nekom
trenutku skrenulo njegovu pozornost i možda je rogobatno da kažem, ali mislim da ćete to razumeti. Rekao sam razbokorenom rečenicom, dakle rečenicom koja se fantastično širi u nekolikim pravcima, pravi literarne dotoke koji uvode osamnika u suštost njegovog pripovedanja. Mislim da će već prva pripovest Noć u Ikeji ponajpre i najbolje svedočiti tome, a tokom ove večeri, ukoliko se ne varam, upravo iz ove pripovesti ćemo čuti nekolike segmente. U pripovesti koja je dala naslov knjizi, Barbat inkorporira, što je vrlo zanimljivo i potpuno opravdano, vidjet ćete to kada budete čitali knjigu, koristi dijalekatski govor koji čini, sasvim sam siguran, vrlo značajnu potporu celoj strukturi njegove kaže. Budući da svoji o onima koji su nam na našim prostorima na jednom, nažalost, ugrožavali živote, dakle, u pitanju su neki nemili događaji koji su činjeni od strane Bugara na jednom značajnom prostoru koji se ovdje i pominje. Dakle, sad pozit će, uveren sam, još i u nekolikim slojevima u ovoj knjizi učinak osudnosti onih koji su pomorani bili prinuđeni na pečalbarenje, budući da su nažalost neki pritom pogubili svoje srpstvo. Hoću da kažem sljedeću stvar. Ja nisam pisao ni predgovor, ni pogovor za ovu knjigu, ali sam je, čini mi se, dosta pažljivo čitao. Vi ćete imati prilike da svedočite sada kada budemo čuli nekolike odlomke iz ove knjige, da je ono što sam u ovih nekoliko rečenica rekao da je doista tako. Tokom večeri čućemo naravno i autora, a on će, siguran sam, veštije, budući da je jedan deo života se bavio time, najavit će one ljude koji će nam pomoći u muzičkom delu predstavljanja, koji će nam pomoći da ovo večer uobičimo na pravi način. Mislim da bi dobro bilo da pre svega pročitam nekolike rečenice vezane za njegovu biografiju. Luka Joksimović Barbat, književnik, filozof, antropolog, kako rekoh, muzičar, informatičar i prevodilac. Rođen je 1956. godine u Barbatu od Susedi. Diplomirao je filozofiju i magistrirao antropologiju na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Zvanje doktora humanističkih nauka stekao je na Internacionalnom univerzitetu u Brčkoj Listi, u Bosni i Hercegovini, odbranivši doktorsku disertaciju na temu reafirmacija kritičke antropologije i filozofije u savremenim uslovima. Muzikom je se bavio, to je vrlo zanimljiv deo, jedan, pretpostavljam, Luka da će se složiti sa tim, jedan zanimljiv deo njegove biografije životne, njegove životne priče, jer se muzikom bavio profesionalno od 1978. do 1987. Od 1987. do kraja 1991. radio je kao istraživač saradnik na Institutu za filozofiju Filozofskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Od 1992. do 2010. posvećuje se radu na polju informatike.
sa timom inženjera izrađuje prvi čitač ekrana i sintetizator glasa za srpski i nekolike druge jezike za personalne računare. Drži obuke iz informatike. Član je ugledni član Udruženja književnika Srbije od 2010. godine. Ja ne bih sad nabrajao sve naslove njegove, da mislim da to u ovom trenutku i nije bitno. Prevođenje na strane jezike, urednike elektronskog časopisa Duhovne kulture, čovjek od reči, bavi se društveno-humanitarnim radom, predsjednik je Udruženja Akcija za slet. Dakle, jedna vrlo bogata i vrlo sadržana biografija. Predlažem sada da čujemo jedan odlomak. Ko će prvi dan? Anuš Balajan, to je kratka priča, pročitaći u celosti. Zaista to će na 2 stranice, ali eto čućete i taj stil koji je tu vrlo izbrojen. Sažeto je jedna zanimljiva priča u kojoj ima i nešto psihologije i da ne prepričavamo. Mesarski nož. 5-godišnji dečak trči za prasićima po dvorištu. Seosko dvorište veliko, pod travom je. 2 su praseta doneta na svet pre nekoliko dana. Jedno sive, drugo više bele boje. Krmača se nije mnogo mučila tokom prašćenja. Oprasila je samo 2, sada živahna praseta. Stariji brat, Kujakov sin, nedavno im je prikladna imena Bucko i Pucko. Bucko je doista bio bucmas, a Pucko pravi mršavko. 5-godišnji dečak je shvatao da su to svinjine bebe. Bili su razigrani, druželjubivi, puni poverenja. Dečak je pravio poređenje. Oni su svojoj majci isto ono što sam ja mojoj. Jednog prepodneva deda je doneo mesarski nož i uhvatio Bucka. Bilo je jasno da namerava da Bucka otpravi u rernu. Deca su zagalamila i pobunila se. Ne Bucka, ne Bucka! Onda Pucka, rekao je deda. Ne, ni Pucka, bunila su se deca. Jedan mora da se pripravi za ručak, rekao je deda. Bucko je zbog nečega bio deci simpatičniji i, mada nerado, žrtvovaše Pucka. 5-godišnjem dečaku nije ni to bilo pravo. Deda, nemoj da ubiješ Pucka, molio je. Pa to nije ništa. Od vajkada tako radimo. Jedemo svinjetinu, piletinu, čuretinu, ovčetinu, junetinu, pravdao se deda. Ali ja volim Pucka, insistirao je dečak. Ručak je ličio na parastos. Deca su bila pokunjena, jer je Pucko bio ispečen. Jelo se u polutišini. Samo su stariji razgovarali ispod glasa kao da osjećaju izvesnu grižu savjesti. Svi su jeli meso, grickajući u slast žučkastu rešpečenu košicu. 5-godišnji dečak nije hteo da uzme ni zalogaj. Plakao je, tugovao je za ubijenim prijateljem. Sedeo je spuštene glave, izdan od sveta i razočaran u svet. Njegovi deda i baba, roditelji, braće i sestre predstavljali su za njega u tom uzrastu čitav svet. Trudio se sebi da objasni, ali bez uspeha. Kako je moguće da dobri deda koji mu je ispunjavao sve želje i koji je bio dobročutne naravi, zakolje Pucka? Iako ga je on, njegov unuk, usrdno molio da to ne učini. Sada ćemo čuti Luku. Zahvaljujem svima koji su večeras odvojili vreme da po ovoj kiši dođete i da čujete našu reč o ovih
mojoj najnovijoj knjizi. Krenut ću od toga da je tih 12 priča rađeno ili da kažem napisano, a trudio sam se u prethodnoj knjizi priča, tako da međusobno ne budu po stilu slične, naravno i sadržinski se razlikuju, ali svaka priča ima svoje obeležje i u stilu, a i u jeziku. Uvek je upravo je recenzent Pisarka Rajčić, koja nažalost večeras nije mogla da dođe, zbog obaveza koje su iskrsle, neplanirano, najavili smo je, ali eto bila je sprečena. Upravo je u toj recenziji navela da uvek svaki govornik, odnosno uvek jezik zavisi od toga, od generacije, koje govornik iz koje generacije pripada, iz kog kraja Srbije ili već zavičajno gde ko živi. Tako da, eto, ta zbirka možda na taj način obogaćena i na taj način čitaocu može biti i zanimljiva. Što se tiče samih tema, to je jedna interesantna stvar. Pisarka Rajčić je u svojoj recenziji naglašavala autobiografičnost mog dela, a ja spadam one autore koji smatraju da ta autobiografičnost nije presudna za kvalitet knjige. Ona uvijek može da postoji, čovjek ne može da piše iz malog prsta, nego sigurno da crpe i svoje životno iskustvo da bi napravio od jednog posla kad se radi o proznom književnom delu. Nije moguće izveći i ono što čovjek proživljava, znači kako bi saopštio na ubedljiv način nešto ako nije iskusio. Sad ono što ja se ne slažem, to je da je ta autobiografija ili biografija presudna. Jedno književno delo, posle kad je riječ o prozi, ono kombinuje, stvarac kombinuje, on stvarac može da od dva lika životna i iskustveno napravi jedan lik književni, ili da jedan lik koji je, da kažem, oslepujem, to od jednog lika životnog, znači stvarnog lika u knjizi predstavi 2 ili 3 lika. Ne znači da je taj lik u životu šizofrenik, već samo znači da autor kada piše, on piše na način da bude ubedljiv. Kako je Aristotel još davno rekao, nije važno da li se nešto dogodilo, ono o čemu piše autor, nego je važno da li je to moglo da se desi. Znači, da li su u tom delu prikazane takve okolnosti da je to nešto što je moguće. Mi čak i kad čitamo naučno-fantastična dela, mi uvek imamo neku vezu sa stvarnošću, jer to naučno-fantastično delo ne bi bilo ni zanimljivo, niti bi bilo ubedljivo kada bi to bilo samo čista izmišljotina. Tako da, mislim da kreativnost ogleda upravo u tome što se autor odvaja i udaljava od svog svakodnevnog života. Jer ako bi prepisivao život, onda to ne bi bilo umetničko delo, samo zbog toga što prepisuje. On je umetničko tek onda zavisi od načina kako to čini. Znači, to je taj stil vrlo bitan način i nekadašnje neke teorije o formi i sadržini, neka su ih promašivale jer se uvijek pravila to zbrka. Forma za umetničko delo je vrlo važna, svakako i tema je bitna u smislu da li je tema na neki način aktualna ili da li može da zaintrigira čitaoca, ali jedna tema bez prave forme, bez pravog načina da se ta tema obradi i predstavi, to onda, ako tu autor, ako je tu pisac slab, onda to je i slabo književno delo. Eto, ja bih toliko možda, ali dajte da kažem još neku reč, prvo da, pošto sad kada je rečeno u mojoj biografiji da uređen taj duhovni časopis na internetu, nažalost on više ne postoji jer je pre mesec i po dana došlo do hakerskog napada, tako da je kompletan taj sajt izbrisan i vidjet ću da li će uopšte biti, da kažem, spreman i da li će biti dovoljno vremena i energije da to sve obnovim i da ponovo taj časopis zaživi. Postoje listing, mailing lista preko koje su čitaoci obaveštavani o novim prilozima, tako da ću za sada neke interesantne stvari slati preko mailing lista, ali svakako časopis do daljnjeg neće sigurno postojati pitanje da će biti obnovljen. Sad da navedem nekoliko primjera samo iz ovih priča, pošto kažem da autobiografija nije bitna, ako je neko
piše iz svog života, ako napiše dobru stvar, onda to vredno delo, ako napiše lošu stvar, ništa ne vredi što je to prepisivanje iz života. A ovdje su neke priče zaista veoma autobiografske, ja ću vam navesti primere. Recimo priča Dobrodošli u novi svet, ona je autentična po događajima, ali opet kažem ispričana na književni način. Također ova priča koju smo čuli, koju je Anuš Balen pročitala, to je zaista bio stvarni događaj iz mog detinjstva, koji je po meni i ostao takav kao upečatljiv događaj, pa sam eto to i na književni način predstavio. Međutim, neke od priča su urađene na osnovu nešto što sam čuo od drugih, ali čuo sam samo po 2 ili 3 rečenice, ali priča je iskrena tako da su tu likovi koji imaju dijaloge, čak su tu neke duže priče. Znači, eto, autor može da napravi od 3 rečenice koje čuje u nekom razgovoru, kada sretni ljude, čak i slučajno, da napravi priču od 10 ili 15 stranica. Ovdje je i Slobodan Nikolić, prijatelj koji mi je pomogao, koji je pogledao priču Časovnik, gde je korišten dijalekt, to je njegov zavičajni dijalekt, pa mi je pomogao kada sam ja napisao i naravno koristio se tim dijalektom, on je to pretresao i onda mi je po nešto tu malo popravio, na čemu me ovom prilikom zahvaljujem. Neka druga priča, opet priča Poklon. To je opet nešto što sam čuo od drugih ljudi. Znači, to je opet napisano na osnovu stvarnog događaja. Ali gdje ćete, to je jedna Bisserka je tu priču okarakterisala neki način kao možda najzanimljivijom u smislu nekih obrta. Sad ja bih ovdje i da se zaustavim, jer mogu i da pričam do ujutru, i zamolit ću Višnju Dimitrijević da pročita jedan odlomak iz te prve pripovesti. U ovoj knjizi to je Noć u Nikeji. I odabrali smo da to budu prve stranice koje će vas lagano uvoditi u priču i nadam se zainteresovati da tu knjigu i pročitate u celini. Izvolite. Hvala. Noć u Nikeji. Iznenadni letnji pljusak okupao je varoš za tili čas i rasterao prodavce svega i svačega, 10 prosjaka i 3 puta brojnije prostitutke sa ulica i prisilio ih da potraže zaklon pod strehama najbližih kuća. Nisu se svi vlasnici tih lepih i manje lepih zdanja radovali ovim nezvanim gostima, pa su ih kao i obično u takvim prilikama poterali dalje. Ulični trgovci, ili kako su ih još zvali, trgovci bez dućana, tada bi se sklanjali pod široka platna kojima su pokrivali robu dovoženu i držanu na volujskim, konjskim ili magarećim zapregama. Sirotinja, većinom gologlava, žurila je put sirotišta okraj grada. Imućni građani, dobro zaklonjeni u svojim zatvorenim četvoroprezima, nastavljali su put ka svojim odredištima. Starac, duge, sede kose i duge brade boje srebra, hodeo je lagano, pogleda smirenog i nezainteresovanog za sav taj metež oko njega. Bio je odeven u pastirsko ruho. Na nogama nazuvci od jareće kože, pantalone i košulja od konopljinog platna. Oko struka pripasan široki crveni pojas istkan od bune. Preko leđa, uprkos letu, prebačena ovčja koža sa neošišanim runom, a na glavi dobro skrojena šubara od medveđe krzna. Podeblji štap koji je nosio u desnoj ruci bio je izrezbaren neobičnim šarama. Od kratke poput lule savijene drške sa glavom orla na kraju, a do samog vrha blignu štapa, protezala su se sa obe strane po jedna izrezbarena zmija, kobra. S prednje strane štapa, na čelnom delu rukohvata, bio je izrezbaren jednakokraki krst. Činilo se da zna kud je krenulo. Nije zastajkivao, usput nije nikoga zapitkivao. Koračao je odlučnim i ravnomernim korakom. Nije bilo lako odrediti koliko mu je godina. Mogao je, sudeći po odlučnom i čvrstom koraku
imati 45 ili koju godinu više. Ali sudeći pod vetra i sunca izgoranom i tamnom licu i po dužini i belini njegove kose i brade, mogao je imati i preko 100. Pljusak je potrajao. Ne prođe mnogo vremena i ulice opusteše. Sunce se već spustilo nisko na zapadu, bližio se suton. Starac se približavao centralnom trgu i ugledavši velelepnu palatu, uputio se ka njoj. Jednako ravnomernim korakom, kao da je čitava večnost pred njim. Ulice, bez pločnika, usled jakog pljuska, behu se pretvorile u blaktenu kaniju, s izuzetkom trga koji je okruživao palatu. On je bio popločan granitnim pločama, a na desetine ili stotine istih takvih ploča bilo je rasuto unaokolo. Očito su čekale svoj red da budu ugrađene. Stari pastir je prilazio trgu sa severne strane. Palata je bila posađena nasred trga, tako da se središnji trg nikada nije mogao čitavo ujmiti jednim pogledom. Velelepna građevina je imala sa svake strane široke i visoke tremove. Krov se u tom delu, preko vodoravno postavljenih greda, oslanjao na karijatide, stubove u obliku žena. Bilo je tu i rimskih božanstava, lavova, zmija, orlova, kao i veliki kip jahača na konju. Sve je to bilo isklesano u mermeru, a i trouglasti prostor iznad vrata i prozora bio je ispunjen reljefnim ornamentima. Straža, raspoređena svuda oko palate, pomno je čuvala prilaze. Broj stražara na svakoj od strana zavisi od broja prozora i ulaza na njima. Veći broj prozora i ulaza iziskivao je veći broj stražara. Pastir u širokom luku zaobiđe palatu i nađe se licem ka njenoj istočnoj strani gde su se nalazila njena glavna vrata. Držeći se jednako uspravno, ne menjajući brzinu hoda, starac se približio pročelju na nekih 10 metara. Stražari su ostali nepokretni i nemi. Njihovo držanje je bilo poput kipova, ledeno mirni, mišićavi, obučeni u letnje vojničke halje, sa štitom navučenim preko levog doručja i podlaktice, s uspravljenim kopljem u desnoj ruci i mačem u koricama zadenutim o pojas. Od šlemova, kojima su štitili glave, odbijali su se zraci zalazećeg sunca. Pošto su ostali nepomični, starac bez zadržavanja produži napred. Bio je već gotovo na dužini koplja ispred stepenika na tremu, kojim je očito nameravao da se uspne, kada se ispred njega isprečiše dva duga, unakrsno postavljena koplja i začu se odlučan, grub i povišen glas. Dokle, starče? Tek tada pastir zastane. Pogledao je najprije njihove sandale, navučene na bosa stopala i u štitnike na cevanicama. Potom se zagledao u oštre vrhove koplja, pa mu se pogled uspe uz koplja do šaka dvojice protektora. Zatim se uspuzao iz njihove ispružene ruke i najzad im ugleda mramorno mirna i ogrubela lica, koja su ubedljivo govorila da za ove ljude ne predstavlja nikakav problem ubiti nepoznatog i nevinog čoveka. Evo, čuli ste u kojoj meri se ova priča razlikuje od mesarskog noža. Svakako ovo nije autobiografska priča, ali iskustveno znam da postoji ljudi koji zaista na taj način mogu da ubiju drugog čoveka i da neče. Predlažem da ovaj deo govorni o knjizi ovde i završimo, samo pre toga da kažem da ova knjiga ne bi tako skoro izašla iz štampe da nije podržana i od
strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Također da iskoristimo priliku da se zahvalim Udruženju književnika Srbije, matičnom udruženju, što nam je omogućilo da se ovde okupimo i da na jedan lep način provedemo ovo večer. I da se nadam da kada naredni put budem radio promociju da ne bude kiša, jer kad god sam ovde čini mi se pada kiša. Prošli put je čak naš divni prijatelj koji nažalost preminuo i Ljurko ovde izlazio za vreme kiše na terasu i čistio liš i sol kada ne bi kiša ulazila u prostoriju. Nadamo se da će udruženje dobiti, da će biti bolje vremena za udruženje, da dobije sredstva da može da renovira deo zgrade i da uslovi budu daleko bolje za rad. Da najavim sada i program koji nas očekuje. U muzičkom delu će pevati i muzicirati Dragiša Gaborović, Uroš Martinović, kako ste čuli, Više Dmitrijević i ja ću biti tu naravno za njima da isto tako muziciram, da onih 10 godina mog profesionalnog rada ne bude zapušteno, odnosno zanemaran, nego da se i dalje bavim muzikom. Hvala vam najlepše što ste došli i imajte strpljenja da čujete do kraja. Ko bude želeo može ovdje da nabavi knjigu, da kupi knjigu i do sledećeg viđenja sa najboljim. Contrabbando della sera
bardoquitos negros, cielito lindo de contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Es el lunar que tiene cielito lindo junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Es el lunar que tiene cielito lindo junto a la boca, no se lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Još uvek ima proleća u meni, još uvek ruža u mom srcu cvate, još uvek želim poći onoj ženi i do prijatelja starih da me shvate. I sad se vraćam onom stazom starom i kao nekad sam isto sve. Kada smo mali ludi za gitarom, još ludi kad smo bili svi zbog nje. Kada smo mali ludi za gitarom, još ludi kad smo bili svi zbog nje. A ona nije zna jer bila nam je drug, poklanjala je svima svu mladost ljubavsku. A ja sam noću plakao lutao u krug, jer ja sam je samo spadao i voleo sam drug. Na prozor su pale kapi kiše, ne gori svetlo, nema njenog lika. Na vratima sad drugo ime piše, u izlogu je neka tuža slika. I sad se vraćam onom stazom starom, al kao nekad nije isto sve. Kad već smo mladi ludi za gitarom i kad sam život probio zbog nje. Kad već smo mladi ludi za gitarom i kad sam život probio zbog nje. A ona nije zna jer bila nam
Ispred mene ponor je, da me vidi i zovu me, uteku mi lažnu lude. A iz srca kao spas, čuje meni poznan glas, pa se davne uspomene bude. Pamtim reči oca mog, Na sve misli dobri Bog, kako voliš, tako ti se piše. Ako ljubav je kraj, druga negde čega znaj, sunce dođe uvek posle kiše. Nije vredno, sine moj, život da ti voljenoj, ako suđena ti nije. Pusti suze, neka ih, budi uvek iznad njih, mudar čovjek svoje boli krije. nije vredno stavi moj, život da ti voljenoj, kako suđena ti nije. Bolje vino zaliti, nego za njom žaliti. Moje sunce, moje najmilije. Ispred mene ponor je, da me vidi i zovu me, uteku mi lažnu nude. A iz srca kao spas, čuje meni poznat glas, pa se davne uspomene bude. Pamtim reči oca mog, Na sve misli dobri Bog, kako voliš, tako ti se piše. Ako ljubav je kraj, druga negde čeka znaj, sunce dođe uvek posle kiše. Nije vredno, sine moj, život da ti voljenoj, ako suđena ti nije. Pusti suze, neka ih, budi uvek iznad njih, mudar čovek svoje boli krije. nije vredno stani moj, život da ti voljenoj, kako suđena ti nije. Bolje vino zaliti, nego za njom žaliti. Moje sunce, moje najmilije. Možete da pevate sa mnom, Slovan. Novi mjesec iznad grada, u noći se ceste gube. Pod prozor lišće šušti, dobe tvoje ruke ljube. Sve je tako nježno
ne estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuese la razón de mi existir. Adorarte para mí es religión. De tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Esa historia de un amor como rayo del mar, que me hizo comprender con el viento del mar, que dio luz a mi vida, apagándolo después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Esta historia del amor como el rayo del mar, que me hizo comprender con el viento del mar, que le dio luz a mi vida, apagándolo después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo querer para hacerme sufrir más. Da li ste možda za još jednu pesmu? Da. Više. Nova dvorišta, puna neba i ptica, uđu ko muzika stara, neko
nekom koncertu konkretno. Evo, još jednom hvala. Ovim predivnim glasovima i instrumentalima, gitarama i vama naravno uvaženi na izuzetnoj pažnji do nekog sledećeg susreta živeli.